Čekaj malo. Daj bi da otvorimo obe. Ne vidim što mi sve crno. Deco! Jesi počeo da snimaš? Nisam. Zaboravio sam. Brate, mnogo glupo napravio u kamericu. Pretisneš od jednog dugmila se snima, šta držiš, Otvaram. No mi bije, brate. Koliko mi je ovo ovdje? Kako dobro, brate, kao superno. Moka mi ulazi. A šta je ovo? Kako da prođe još jedan Bunjač. Ajde dosadnje više. On će ovo. Šta mi znam kuda sad pobaviti? Deco, ovo je Bonsko jezero. Bonsko jezero je dobilo naziv po tome što je ispod njega bilo nekada davno selo. Selo Bovane, to bravo, brate. I to selo stanovnici su... Bonsko jezero. I ti stanovnici su bili toliko neobrazovani da su oni morali ih potopi vodom, brate. To su govni ljudi. Prostire se u zapremini od 1600 kvadratnih metara, šalim se lupam. 8 km je... Ulivaju se dve reke koje još uvijek ne znamo njihove nazive, ali dobro. Šalim se, dugačko je 8 km. Meri. Daj metar, brate. Evo, gde bi negdje oni trebali da kampuju, brate. Boja, Lukas, Neševi, tu bi trebali da kampuju. I mi smo došli u divljinu. Evo, vidite, karta Srbije, tačnije... Ti snimaš pravo, Pa, snimam pravo ako se nešto desi, to ne da Bože. Ona sigurnosna, ona. Da, znaš da u Rusiju svake kola imaju te kameru. gledamo ti to rešeno. To je bilo na onaj, kako zove, da li Exploziv ili na... ne znam. Vidite ovog Šabana ovde. A, na dole samo pešaka, na dole nemaš parking. Na dole nemaš parking. Ne, Samo pešaka na dole. Ajde samo da se spustimo na dole čisto da vidimo da vam se sviđa džane, ono. Ma ne mora da kušavaš, šta je? Aki. Tođi. Pikabu. Šta? Ne sviđa ti se ovdje? Pa, šta ti tu? Soko banju. Evo da napravimo intervju sa našom fudbalerkom. Tanja, kako se osjećaš sa Soko banji? Nedostaje mi momak. Ajde jedan poljubac za Milana. Milica. O, neko se ovdje umešao. Ali koji pušači naši. Imam utisak da ćeš da mi ti sve skineš. Evo golupčići i tako to. Ajme slikaj. Pa ne mogu te slikam kamerom. Isključi ga. Isključi. Da, odavde su skakale, znaš. Ne zjebaj. Ozbiljno gledao sam klipove na internetu. Gde je ove, brat? Evo bi ima neko tamo. Ima neki čovjek, ali nije on, brat. Evo, sad idemo do neke plaže, šta je ovo, šta god, ali ovo je baš cool. Kao onaj film. Ko? Ipak se dečko razočarao ishodom, tako da ćemo se vratiti. Ali dobro je ovdje, samo što gdje ćeš, brate, u kamenjaru, ali ne staviš ovo. Gde? Gde? Brate, gdje da dođem? Baš je cool. Ovo inače, kako se zove, Župan plaža? Paučina, čekaj. Misija nije uspela. I ovako si. A na mene misija nije uspjela, marš! Znači, da se zatremo, ne bi se... Krenuo. I kako će se... Eto! Prijatelju, šta ti od celoga vremena ovoga sveta, ti si sad našao da prođeš od Ebi, brate. Možda s druge strane Ne mogu me slušate, gladan sam... Ovo je ludnica, brate. Jako se sećam ovako nije pudzala. A ne, ispušio sam cigaru. I sad ćemo ujeti. A što ti zujeva kamerica? Pa tako se čuje kasetica.
A nemoj to da snimaš što pričamo, ali dobro, i seći ću. Što? Pa to je najbolji deo, brate, da ja kenjam. Pusti vodu ponekad. Šta ovo je od sebe? Dobar dan, dame i gospodo. Došli smo na odredište Lepterija u Sokobanji. Kao što vidite... Ispred nas su 3 dame koje... I jedan spasilac vaterpolista u naočarama koji će da me vadi kad se toliko mnogo napijem i kad skočim u dubinu. Sa njene leve strane nalazi se fudbal. Sa naše leve strane nalazi se drevni ostaci Rimljana. Ima neka drvlja! Tamo nema ništa zanimljivo. To ima anakonde. Tu ima anakonde, da. O, da, gledalci, verovali ili ne, tu ima anakonde. Vi, gospođice, šta imate da se izjavite za ovo? Kad ćemo da jedemo? Ja se to pitam. Da pređemo na stvar. Nema više stvari. The end. Joj, Milanče, baš ti hvala zlati. Dobra, aj gurno na telefon, ovdje vata varne še. Vatiš ti! Pečku za muda, brate. Gde ćeš još na tamo, be, nema be, gde ćemo... To može da se pali, da, može. Može ovdje da se pali vatra. Gde da? Može, imate još na gore da nađete. Jel ima negdje ljudi ovdje? Gde kreneš na gore ljudi? Gore je gužva. Da, pa dobro sad ne znam da je gužva, ali može da se nađe. Može da se nađe. Gore, još koliko? Da snimaš još? Još koliko gore? Pa šta znam, znači će 200, znaš, veliki je prodaš. Dobro, ajde idemo. Leleci, kada smo zaboravili da uzmemo. Mislim da imamo kafon, svi imamo. Potpali je... Šta je, bro? Brate, neće se silno smrzi zato što sunce, brate, u 12 sati... Dobro, ajde, ja bolje znam, nema veze. Če idemo tamo, kako hoćete, a ovdje u oko 11, pola 11 ovdje će imaš sunce, garantujem. Ne bi, idemo. Da se ja pitam je protar autobus ovdje. Da se ja pitam, ja bi se ovo razvidovaju tišu uvijek, kura. Izgledam. Ajde idemo mi skupati. Evo me. Evo ti Necko, već. A, da. Stamo, neću da skočim dole. Jedan sliku. Pitanje je kako rasprostuti čebe koje je četvrtosto. Osmeh. Evo imamo i fotografa ovde. Ko? Meni kaže? Ma da kažem tebi njemu. Ti smaraš! Udali se iz objekata. Ne mogu slikam od tebe. Da slikamo. Ovo je snimam. Beži tamo! Snima radi. Snima koliko hoćeš. Snima, dečko. Ajde prenesemo stvarno. Milan. Koran iz 4. Šta hoćeš? Koran iz 10. Da slikam. Brate, nas Bog slikao da nas, brate. Što upadne ti volim. Evo što ne vole komarce. Što ne upadne? Evo je. Basu pa tada pređemo tamo. Šumel. Šta? Damo izjavu za koridni 10. Koran iz 5. Evo kažite. Koridni 10 nije definisan tačka, nego milavanje mu je plus beskonačno. Dosta od mene.
Nije tebi lako. I ovo su Nišlije. Pozdrav! I krenulo je, vatra je upaljena. Dodavat ćemo ti ovako. Doduše velikom mukom kamenom o kamen, ali malo je tu i nekih pomoćnih sredstva. Viš da sad nema nijedan komad. Sad smo ga najebali. Kazna. Konačno dimenzionalan vektorski prostor, onda je svaki njegov skup konačan. Svaki njegov bazni skup ima isti broj elemenata i taj broj elemenata se naziva dimenzija, označava se sa dim od 2. Molim pozdrav za našeg profesora Line. Mnogo vam bolje. Kako se ne poznaje uopće? Slon. I evo, Stefan se divi vatri. Po prvi put se susreće s tim. Ja vidim mi ćedamo petine komarca, ne rošti. Da, to je prilog be, brate. Pleme Chunky Moon ovde, Survivor u pitanju. A evo ih izdajnici! Totalna greška u pokušaju. Andrija, znači izvadi telefon neki, ako imaš. Andrija, treba pomoć. Treba pomoć. Lela će ti padne, bre. Lele, ovo ću biti ekstra ko. Skoči na ka... Ej, polako! Igraj, brate, kume! Andrija Papuča! Andrija, aj opet, Andrijo! Aj opet! Pokaži! A što ih mi sečeš nožem? Dobro, imaš i digitalni zoom i plus ovaj, brate, pixel master. Ali nije šon. I petu se i pljeske. Majstor zna kako i šta. Ovo ne su me kljuca od golova, ne što gledaj klice. Pogledaj moja, pogledaj. Nebe. Tako ste kupili. Nisu mi. Evo ga i drugi majstor. A evo i hladna voda. Snima Andriju kako junački prelazi i papučari. Gdje su be te cigare be? Aki, makni, Aki! Makni, Aki! Ebe! Daj cigare! Makni be! A tu su i ostale devojke. A kaj bi znali da ih snijemo, evo gi be konja. A? Dola sam Tanji, sad ću da dođu. Pa ona 2 sata dolazi. Ajde, pozivam be. I Andrija se skinuo, ne ulazim u kadar. I Andrija se skinuo, dragi moji! Ne ulazim mi u kadar. Čekaj. Pokaži mišiće, Aki! Evo ga! Kako je seksi, ale. Šta? Pa kako misliš da okrećemo? To samo da ti sporo radio. Mi pomoću noža okrećemo roštica. Zoomirao sam! Čekaj!
Ajde, poziraj! Jesam! I vidite u kadru jednog mladog pedera. I vidite mladog geja u kadru! Narodite toliko to će mnogo jako se čuje na snimu. Je bila Tanja. Evo ti je Evo je be, brate be. A tu može za cigaru. Evo ti dolazi. Možda zamisliš sad kako sam nervozno cigarova. Zamisli kad sam teo da stavim cigaru na 2 dana, brate. Ja sam teo moj da pobijem, brate, u koren. A tako? Ko je? Da. Evo i ladno mora. Moram budeš u kadar. Ne ja, ti! To. Evo ga DJ, glavni DJ. Nema ništa dole, te. To je skoro dvije. Evo, Tanja priča s Milanom. To je ljubav velika preko žice. Pozdravi ga! Ja će dođe? Ej, jebi ga. Momci, kako ide pečenje? Nemoj samo jaja da mešaš u ovo, brate. Evo i krilca, čekamo da polete. Moram biti malo neću. Ono je kao krilasto. Dečko, dosadno. To je ispala. Što si ti u vuku majicu, a? Ja, ladno mi be. Zima je pa šta je? Gdje su cigare, bre? A? Gdje su cigare? Kod njega. A ne, evo. Znači, Pušenje ubija. duvanski dim šteti ljudima u vašoj okolini. Pušenje izaziva zavisnost. Potražite stručnu pomoć za odvikavanje. To ti se navikao. Ja snimamo deteca. A, cigare, navikao. Ej, Vajecko. Sad ću! 2 i 2 majice. Razmišljam ovo, brate. 2 minuta! Razmišljam s takovima topima, ono, moram za rezervu ponesti. Moram skirigirati. Darke. Evo teretana na delu, poštovani gledalci, to su te ruke, obim 64, snaga 150 kg, Ne vidim ga više. puta 6 ponavljanja. Crko? Ček, Ne. Sporo će se smorimo. Pa ovo samo u jednom tekstu. Ne, to ti ne. Viš mi tamo šut. Jer ti fali nešto? Viš mi tamo šut. Čekaj. Šta sa šater? Takav ti je? Tako mi. Ali gleda koliko ima lecak. Bela majica! Onaj veliki ne znam da mi je, čale gledao u Pa trebao garažu. si da ima lecak da ponese. Znaš mi peranu? A zašto će nam? Ne možda ne mogu. Vi kako te? Nanče, Kažite, izvolite šta želite da saznate. vi kako se osjećate u ovoj državi propalo i sankcije, krize, ovo ono sranje, dešavaju se? Pa ova država je odavno došla do nekog dna, kako drugačije da se izrazim. Tako da smo mi u Srbiji navikli da živimo u takvim uslovima i po takvim okolnostima. Prekidam intervju, ovo neće biti na Facebooku. Šta? Ne znam, vidjet ćemo. Ovo ide na internet direktno. Zavisi koliko lajkova imamo na YouTube-u i Facebooku. Slušaj, znaš kako ja ću pravim svi klipovi, brate, u neku muziku, tuc, ovo, ono. Da, posle snimamo Harlem Shake. Da, ali sve zdravu vodu ima se zaladim, za mene možda Evo razgladite. vodu, brate, polu vodu. Kameni će se gađati, brate. Dakle. Valimo stenu i onda sa stenu. Brate, zamisli sad ova stena se udruši, padne na nas, brate. Mi bi bili heroji, brate, to što smo stajali ovdje, brate. Ona pade tu između A nas. snimaš to? I čuješ, Snimam sve. Biće zapisano u istoriji, brate. i sjebe vino. I oni nađu u kaseticu, brate. Jebu bi family, jako je stena. Vratio bi je gore, ali... Naprskali mi neki dezodorant, brate, no, dobro mi ništa.
Ovo je ženska. A on je ženska je beli, brate, izbela. To ti za white bird. Za white? Da. A šta je white, brate? Pa bel. Samo? Nisam... Šta li snima samo? A brate, snimaš patos dole? Ja mislim da snima u patike. Ne. U znaku? Tačno znam koordinate, tačno, brate. Ih, kako dobro, brate. Brate, možeš to, možeš ovako, možeš A što vi da gledate šta ja snimam? Ne, ja ću vam. Šta drugo da kažem? Osim da smo u početku kad smo došli ovde bili u raspadu. Znači neki su hteli ovde, neki nisu hteli. Raspad u koordinatnog sistema konfuzije. Da, kosinus iz alfa, tangens, dupli step. Šta više da Brate, moram mnogo skrivim ruku. Ova stena, Dobro. vidiš da se ruši. To treba država da finansira, da obnovi. Ali naravno, Da postavi novu. Tanja je tamo PNS. Naravno, Mrakonić neće ništa tu. Pa, kada odete tamo dobiti? Brate, ti začeš ovo drvo smetanje u kadar? Brate, zovem Srbije šume za 5 voza. Ne, seri da ovo konzumira, brate. Brate, imaš digitalni zoom, imaš dubinski zoom, zoom iz prve ruke, zoom iz druge, zoom bez ruku. Ja ću s moju ruku zoom. A način fora kad zatvoriš Brate, baterija ti slaba. gledaš kroz ovo, mnogo jako. Baterija ti slaba. Imam drugu. Daj drugu. Pa čekaj da se... Pa slaba ti baterija, blinka bi, brate. Hajde, sad ću ti. Gde je torbica? A, stavi mrak. To je sad. To je sve to? A, pičke? Ja, zdravo čovjek. Ne. Neću mi upravo. Brate mi poješ. Dobro, aj sad snimaj, rekao mi snimaš mene. Pa brate, smorio si. Sad ću zatvoriti. Mamu jem, brate, kaj bi tresticu. Te ustare trdine. Sad će ga zoomiramo i će ga posmatramo seljaci. Gaj, čovanski svat u mladim... Li, izgora mi sunce, brate. Ja, imaš glavu kao autobus, brate. Je ti krivo? Pa, brate, jest. Ja imam karte, sad ću vam pokažem koje. Ali će vidite. Šta se ja igram, a? Ne igraš ti, bre. Nego? On. A, brate, me se to korisniš. Dađi bre, Rakle! Ako ti treba pomoć, ja ću skačem, nije problem. Ne skačete po mene. Pa tako, ajde, čao. Čekaj! Šta? Šta? Gde bre? Moji trebaju se obući za ljudski profil, ili šta će da se baci. Nije. Sam grup 150 evra, da je to mnogo. Ako mi za to se zove stan, brate, hajde da koristim brate na modu.
Majmune jedan, ajde skloni se od mene. Bravo Milanče! Bravo! Stava ruka na leđe. Ne! Bila! Udari mi još jednom da se ne promovi. Jesi dobro? Ekstra. Ma super. Da si skačeš, šta? Nasta stil. Aj! Ako poginem... Hoće stvarno da poginem. Snimam te, ajde! Drago mi je što si naš sin bio. Ajde! Ako ne, čao. Ako ne, ćao! Stefane, nemoj da ideš ne znam da plivaš. Ja, ta Maja rekao da legnem tu da ga